što vidite pored mene, ovo na engleskom se zove Christmas tree, a na srpskom mi zovemo novogodišnja jelka. Ovo je za nas novogodišnja tradicija, za praznik Nova godina. Duva vetar, napolju je stvarno grozno vreme i zato nisam ubrala granu hrasta, ali imam jednu dekoraciju, jednu božićnu dekoraciju koju je moja mama napravila i koja koristi, ovo su listovi hrasta. Znači, ovo je hrast, ovo su listovi hrasta, oak tree. To je za nas božićno drvo. I najprije imamo, znači, kitimo jelku, kažemo kititi jelku, novogodišnja jelka se kiti. To radimo prvo zato što hronološki prvo imamo novu godinu, 31. decembra, a posle toga 6. januara badnje veče. Badnje veče je Christmas Eve, badnje veče, a 7. januara je Božić, Božić, Christmas. I u tom imenu Božić se čuva stara tradicija, naša paganska, slovenska, stara srpska tradicija, jer Božić zapravo znači mali Bog. Bog znači God, Bog, i nastavak ić za deminutiv, znači mladi Bog, rođenje mladog Boga slavimo, to se čuva u imenu Božić. Svi naši običaji, naravno, su hristijanizovani kada su Srbi primili hrišćanstvo, već ne znam, u 11. veku ili tako nešto, 9. i 11. vek. Božićni običaji su počeli upravo juče. Juče je bio prvi praznik u nizu božićnih praznika. Juče su bili detinci. Detinci, to je praznik dece, dečiji praznik za Božić. Ja sam prošle godine pričala o tome, o 3 praznika koji počinju Božić, detinci, materice i oci. I to je praznik kada roditelji vezuju decu, a deca moraju da se otkupe. To znači, ja sam uzela jedan opasač, jedan kaiš ili kanap i njime sam vezala mog sina. Vezala sam ga i tražila sam od njega da on peva neku pesmu ili da recituje, da se tako otkupi. I on je pevao i recitovao i ja sam ga onda pustila. To je prvi praznik koji najavljuje početak božićnih praznika. U sledeću nedelju su materice i posle toga oci. I pročitat ćete o tome i pričala sam prošle godine. Prošle godine oci su bili baš na sam dan, na badnji dan, na badnje veče. Poklopili su se praznici, bili su u isti dan. Oci, praznik očeva i badnji dan bili su u isti dan prošle godine. Ove godine nisu. Badnji dan je 6. januara. I šta radimo? Na badnji dan rano ujutru se ustaje, morate se probuditi jako rano i običaj je da domaćin, to je glava porodice, otac porodice, domaćin, odlazi u šumu i seče hrast. Mladi hrast, rekla sam hrast je oak tree, to je srpsko božićno drvo. I taj hrast donosi kući, jednu veliku granu hrasta. Međutim, danas, naročito mi koji živimo u gradovima, mi u stvari kupimo badnjak. Ne sečemo ga, nego kupimo. I ako budete u Srbiji između Nove godine i Božića, vidjet ćete puno tezgi, kao pijaca. Vidjet ćete pijacu gde se prodaju badnjaci. Prodaju se kao mali buketi hrastovih grančica. Bude tu i slame. Slama je hej, slama
i hrastove grančice i od toga se prave buketi i to je badnjak. Znači mi koji živimo u gradovima kupimo sebi badnjak, ne idemo u šumu da ga sečemo, iako je to naša stara tradicija. Domaćica taj dan, majka porodice ili domaćica u kuće, priprema puno hrane, priprema posnu hranu. Posna hrana zato što je u toku božićni post. Nekih 6 nedelja, ja mislim 6 nedelja pre Božića, vernici poste. Pravoslavci, ljudi koji idu u crkvu, vernici, poste. To znači ne jedu hranu životinskog porekla. Kada neko posti, to znači ne jede meso, ne jede jaja, ne jede mleko. To je post iz religijskih razloga. To se zove post. Za badnji dan hrana je posna. Obično za badnje veče, Christmas Eve, badnje veče, priprema se posna božićna trpeza. Najčešće tu je pasulj prebranac. Pasulj prebranac, baked beans na engleskom. Riba se sprema. Riba spada u posnu hranu, iako riba jeste životinja, ali u hrišćanstvu riba je posna hrana. Peče se bundeva, pečena bundeva, pumpkin, pečena bundeva, orasi, orašasti plodovi, suvo voće i hleb koji se specijalno peče za tu priliku. Vratit ću se na to. Uveče, kad padne mrak, što je negde oko 5 sati u ovo doba godine, negde oko 5 sati uveče, domaćin, glava porodice, otac, unosi badnjak. I u mojoj porodici uvek je to bilo da tata izađe napolje, badnjak čeka ispred kuće i onda tata izađe i mi deca sa njim, idemo iza njega, tata unosi badnjak u kuću, a mi idemo iza njega i pijučemo. Pijučemo kao pilići. Pile, to je mala kokoška, beba kokoške i deca pijuču, piju. I tako idu iza oca. U kući je majka, domaćica, majka porodice i ona ih dočekuje. U rukama ima sito. Ja sam spremila da vam pokažem. Ovo je sito. Kroz ovo se seje brašno. To je sito. A u situ ima orahe i razno zrnevlje. Ja ovdje imam zrna kukuruza. Ovo je kukuruz. To sam imala u kući da vam pokažem. Ovo je kukuruz i može biti žito, različito zrnevlje i orasi. Majka dočekuje sa tim i gađa nas, posipa nas, baca na nas to zrnevlje. Kao da smo pilići. I ušli smo u kuću, uneli smo badnjak i onda sedamo za večeru koja je na podu. U mojoj porodici badnja večera uvek je bila na podu. Ne na stolu, nego na podu, dole. Ja sada saznajem da je to zato što je ta večera bila postavljena i za žive i za mrtve. I za nas koji sada živimo i za naše pretke. Za pretke. Preci, to su deda, pa moj pradeda, čukun deda, to su preci. Znači, ova večera je postavljena i za nas koji sada živimo i za naše pretke koji više nisu živi. Zbog toga je postavljena na podu. Danas mnoge porodice badnju večeru postavljaju redovno na stolu, ne na podu, ali u mojoj porodici je sačuvana ta stara tradicija da se za badnje veče jede na podu. Postavimo ćebe ili prekrivač, blanket. Jedno ćebe postavimo na pod, na njega stavimo čaršav ili stolnjak,
kao jedna tkanina, platno, koji se stavlja inače na stolnjak, tablecloth. To stavimo i tu onda poređamo. Specijalna pogača zove se česnica. U njoj se uvek nalazi jedan novčić, to je metalni novac, novčić ili coin na engleskom, metalni novac. U njoj se nalaze i druge stvari koje simbolički predstavljaju, na primjer grančica drena koja simboliše zdravlje. Uvek u našoj tradiciji dren simboliše zdravlje. Dren, možete da potražite na Google. Zaboravila sam kako se to zove na engleskom. Ima neko dogwood ili tako nešto se zove, čudno na engleskom. Dogwood, ja mislim, dren. I druge neko zrnevlje, svako zrno, svaki element koji se nalazi u česnici ima svoju simboliku. I u mojoj porodici otac je uveče na podu, kada je postavljena ta trpeza za badnje veče, sto za badnje veče, on je lomio česnicu i svakome davao po parče. Svakome u porodici, svi mi koji bismo sedeli na podu za toj večeri, dobijali bismo po jedan komad i jedan komad hleba za kuću, za celu kuću, i jedan komad za putnika namernika. To je neki čovek koji bi slučajno došao u našu kuću, to se kaže putnik namernik. Znači neko ko dođe kod nas, neki posetilac, neki gost. Onda bismo mi jeli taj hleb i prvo gledali, tražili šta ima u tom parčetu koje smo mi dobili, tražili novčić. Naravno, uvek je bilo najinteresantnije da u tom parčetu česnice da dobijemo novčić. Veruje se, onaj ko dobije novčić u česnici, da će cele godine biti kod njega bogatstvo, da će on imati novca, da će biti dobro finansijski. Naravno, imaće novca ako dobije novčić u česnici. U nekim porodicama česnica se pravi za Božić. Ona je deo božićnog ručka zapravo, ne za badnje veče, nego 7. januara na Božić. A u Vojvodini i u Sremu, gde ja sada živim, česnica zapravo nije pogača, nego je slatka pita, kao baklava, slična kao baklava. Pravi se od tankih kora, tankog testa, od oraha i meda, kao baklava, vrlo slična baklavi. I to je za Božić, da, još jedan običaj, vrlo interesantan za božićno veče, za badnje veče, pre Božića, jeste da je tata uvek iz ovog sita uzimao orahe, uzimao bi 4 oraha i u svaki ugao kuće bi bacio po jedan orah, tako da napravi krst. U svaki ugao po jedan orah. 4 ugla u sobi, 4 oraha, za svaki ugao po jedan orah. Ja sam nedavno pročitala da je to u stvari ponuda za pretke. To je neka vrsta žrtve ili ponuda ili hrana za pretke. Zašto toliko se govori o precima? Zato o našim starima, deda moga dede, to je moj predak, ancestor je predak, ancestor. Zato što stari Srbi i stari Sloveni imali su običaj da sahranjuju umrle ispod praga. To je na ulazu u kuću. Kada ulazimo u kuću, tu su vrata i ispod vrata je prag. I običaj starih Slovena i starih Srba je bio da se ispod praga sahranjuju mrtvi. Zato oni su bili deo tradicije, bili su deo porodice i zato se njima takođe sprema večera. Tako važna večera kao što je večera kada se dočekuje rođenje mladog Boga ili Božića.
Danas mnogi Srbi odlaze ispred crkve, odlaze u centar grada gde se organizuje paljenje badnjaka. Badnjak, rekla sam hrastovo drvo, oak tree je badnjak, to je naše božićno drvo. Zato što u prošlosti smo to radili u kući, ali danas mnogi ljudi žive u stanovima, imaju drugačije se greju, nemaju takve kamine i takve peći gde mogu da lože tako veliku vatru i da lože, da gore badnjak. I pretpostavljam da zbog toga mnogi onda odlaze i prisustvuju paljenju badnjaka napolju, na otvorenom, obično ispred crkve, u centru grada na nekom trgu. Pa vidjet ćete, ima puno fotografija i ispred hrama Svetog Save u Beogradu. Takođe se na Badnje veče organizuje paljenje badnjaka. Ako ste u Beogradu, sigurno će biti interesantno da odete i da to vidite. Što mi radimo sa badnjakom, u mojoj porodici priča sa badnjakom nastavlja se na božićno jutro. Na Božić je jako važno da se ustane rano ujutru. Budimo se u 6 sati, što pre da se probudimo, zato što postoji jedan važan običaj, jedan važan ritual koji se zove polaženik. Polaženik, polažajnik, polaznik, ima različite varijante imena. U svakom slučaju ime dolazi od glagola polaziti ili poći. Ja pođem, ja polazim. To znači počinjem da idem, krećem, startujem. To je start. Poći, polaziti je startovati, start. Zato je polaznik, tako se zove polaznik ili polaženik ili polažajnik, zato što je to osoba koja prva dođe u našu kuću na božićno jutro. I to je čovek koji će poći, započeti našu novu godinu. I on će odrediti kakva će biti cela naša godina. Pa ima i u drugim tradicijama, mislim da je to irska ili neka anglosaksonska tradicija, da se zove first foot ili first footer, tako nešto je ime. Znači, neko ko prvi uđe u kuću, ko određuje kakva će biti naša godina. Polaženik je jako važna institucija i ja kao dete i kao tinejdžer, ja sam uvek bila polaženik kod moje tetke. Moja tetka živi u zgradi, u stambenoj zgradi, gde nema kamina, nema peći, nema vatre, nema gde da se zapali vatra. I onda moja tetka uvek uključi rernu električnog šporeta, uključi rernu, oven, uključi rernu električnog šporeta da se dobro zagreje i onda bih ja uzela taj njen badnjak, grančice badnjaka i prislonila na grejače u rerni i tako pravila varnice. Varnica, sparkle. Važno je da se prave varnice i onda polaženik sa tim varnicama govori svoje želje za tu porodicu za narednu godinu. I obično se počinje rečima: koliko varnica, toliko parica. Koliko varnica, toliko petica. I sada dodaje se šta god da neko želi toj porodici, šta je njima potrebno. Koliko varnica, toliko parica. How many sparkles, that many coins, that many money ili tako nešto. I dodaju se druge stvari. Koliko varnica, toliko srećica, that many lucks. Polažajnik je jako važna osoba, on će odrediti kakva će nam biti godina i onda mi to ne prepuštamo slučaju. Ne želimo da bude slučajno ko će nam započeti novu godinu, nego se dogovorimo
to bude dogovoreno unapred ko će kod koga ići i nas su kao decu uvek plašili nemoj da neko bude pre tebe. Moraš rano da ustaneš, rano da se probudiš, da stigneš na vreme, nemoj da kasniš. I onda su mi tako učili da ustajemo rano, da ne bismo nešto propustili, da ne bi neko drugi. I sada u mojoj porodici mi za Badnje veče i za Božić uvek idemo kod moje mame, ja i moj brat i mi svi zajedno imamo 3 dece. I sada od to 3 dece, 3 deteta ili 3 dece, ko se prvi probudi, taj će ići kod tetke da bude polaženik. Naravno, to je jako važno, polaženik dobija specijalne počasti, tretira se kao specijalan gost i dobija poklone. Zato je i deci važno da se probude rano i da urade taj zadatak, da obave tu ceremoniju, da budu oni polaženici. U nekim porodicama deca su polaženici u svojoj kući i isto bude ko se prvi probudi, on obavlja taj zadatak. Na taj način i deca se uče da rano ustaju. Kasnije za Božić priprema se naravno svečani ručak, specijalan ručak koji je bogat. Obavezno tu, obično bude podvarak, to je kiseli kupus, ali rezan kao prženi kiseli kupus. To je podvarak, tako se zove jelo. Sauerkraut, baked sauerkraut, mislim da je na engleskom podvarak. To je neko tipično jelo i obično ide sa ćuretinom ili sa piletinom. I druga su tu jela, slatkiši naravno. Ono što je važno da u nekim porodicama deo tog božićnog ručka je česnica. Znači nije na Badnje veče, nego i na Badnji dan. I meni se često dešavalo kad sam bila dete, pošto smo imali različite običaje u mojoj kući sa mojim roditeljima i kod moje tetke i bake gde sam odlazila, onda ja na Badnje veče dobijam komad česnice u svojoj kući, a sutra dan, pošto sam polaženik kod tetke, onda dobijem i tamo komad česnice, pa uglavnom često sam dobijala taj novčić. To su obično bili 5 dinara ili danas 10 dinara, verovatno 20 dinara, ne znam, veliki novčić se stavlja i to je jako velika sreća. Eto, to su otprilike ukratko, to su svi običaji koje imamo najvažnije. Ja sam sad stvarno najvažnije samo ispričala. Ja sam napisala i post na engleskom, naravno, na mom blogu, gde sve to možete da pročitate i mnogo detaljnije i organizovanije. I žao mi je što je sad bilo ovako malo nezgodno. Nisam uspela prosto da se uključim na onaj prethodan link koji sam napravila, onaj prethodan event. Ne znam zašto mi nije, jednostavno mi nije dopustio da se uključim, pa sam otišla onda napravila novi. Nadam se da oni koji su tražili da su našli. Ako ne, gledat će snimak. I to je to. Ja sada ne vidim, ne znam da li ima nekih pitanja ovde, verovatno da nema. Hvala vam puno, hvala što me pratite. Značilo bi mi takođe da pratite na YouTube-u i da uključite zvono, turn on the bell. I takođe na Facebooku sve objavljujem i na mom newsletteru. Biće i transkript ovog videa, biće i prevod na engleski. Nadam se da će vam biti korisno, a vi podelite sa nekim kome smatrate da će takođe ovo biti korisno. Hvala vam puno. Srećan vam Božić. Merry Christmas everyone. I vidimo se. Ćao.